sljedeći nastupa Aleksandar Krezović i peva pesmu Međi medenice dođeš mi u san. Nešto malo drugačije. Znam i sutra lakše. Ja posle tebe nema život i nema te da tražim spas. Ja više ma ne kuca srce, sve umrlo je posle nas. I tako dođeš mi u san, da ti još jednom ispričam. I kažeš da će proći sve, ne dam u oči najljepše. Plašem, ali još se budim, samo da ne probudim i tad se u suzama budim. Imenjače, jel ti pevaš negdje inače? Ono? Po kafanjama je to. Da. Vidi si imaš peska u glasu, svako večer radiš. Dobro je to, malo u strofama, malo sigurniji da si, malo ti je taj thriller. Prenaglašen, to ima i Peđa u svojim pesmama, tu neku thrilleraciju malo izoštreniju, malo da ga ne naglašavaš toliko. Imaš tu boju malo tu, da, kako sam mi rekao malo prvo, i to mi je jako dobro. Imaš malo srednjih više u glasu, a kad si nizak onda nemaš tu dubinu u ogledu, tako je. Više da imaš srednjih nego onako, da mogu obratiš malo pažnju na to. I u refrenu su super, refren je mnogo bolji nego strofa, u refrenu su sigurni su. Hvala, hvala. Da, kako je pesma odmicala, vi ste bili sve bolji i bolji. I vidi se da volite to što pevate, sviđa mi se vaša boja glasa. Možda se malo osjeća pevanje kroz nos, možda, ali na tome bi eventualno poradila, sve drugo je fantastično. Svaka čast. Ali isto tako mogu da kažem da vidim napredak i što se nosa tiče, koliko sam te čula u školi, ali bih ja ti možda savjetovala da poradiš malo na sigurnim skokovima i ajde da kažem trilerima, mada Saša je to rekao, tako da eto, to je to.